Kulturni centar Republike Srbije je smešten u ekskluzivnom umetničkom kvartaru 798 u Pekingu. Pa povodom ovogodišnjeg Uskrsa došli su kineski učenici koji će zajedno proslaviti ovaj najradosniji praznik sa prijateljima u Srbiji. Učenici prvog razreda osnovne škole u Pekingu se danas u centru bave farbanjem jaja. Njima je svakako veoma radosna aktivnost. U četvrtak i petak uoči Uskrsa poje se jaja. Crvena boja je obavezna jer predstavlja prolivenu Isusovu krv, dok druge boje ukazuju na radost zbog pobede i stvaranja novog života. Kulturni centar Ivo Andrić u Pekingu organizuje kulturne aktivnosti, a pošto je u nedelju Vaskrs, pravoslavni Vaskrs, program je takav da organizujemo farbanje jaja. Mislim da je veoma važno da se u našim dvema zemljama što više ljudi zbližavaju, što bolje upoznavaju i da se što veći broj mladih ljudi, posebno dece od ranog detinjstva, upoznaje sa kulturom Srbije, kako bismo mogli da što bolje promovišemo našu kulturu u Kini. Nadam se da im je bilo zanimljivo.祝塞尔维亚的小朋友们节日快乐！特别棒，谢谢，特别棒。